Pitao sam filologe, nemaju pojma. Pitao sam pozorišne glumce, nemaju predstavu. Pitao sam nezaposlene, nemaju veze. Pitao sam oratore, nema govora. Pitao sam elektroničare, nema šeme. Pitao sam bolesne, odgovore ni za lek. Pitao sam pekare, nema leba. Pitao sam nekrofile, nema trte mrte. Pitao sam biznismene, nema vajde. Pitao sam ovce, ni da beknu. Pitao sam putare, ne daju nikakav znak. Pitao sam helijum, ne reaguje. Pitao sam matematičara, rezultat nula. Pitao sam procesor za gitaru, nema eha. Pitao sam bankare, ne daju 5 para. Pitao sam krave, nema muhabeta. Pitao sam paramecijum, ne zna da mu je dupe, da mu je glava. Pitao sam prokrastinatora, odgovor malo sutra. Pitao sam na groblju, niko živ da mi odgovori. Pitao sam uživaoca LSD-a, na vrh mu jezik. Hteo sam da odem da pitam lingviste, ali nema termina. Pitao sam kastrirane da mi odgovore, ali nemaju muda. Pitao sam stražare, ni prići. Pitao sam porno glumice, znaju kurac. Pitao sam kladioca, nema šanse. Pitao sam ateistu, nema Boga. Pitao sam kajkavce, nema šta. Pitao sam olimpijca, ćuti za medalju. Pitao sam feferon, on ljut. Pitao sam alkoholičara, ne pije vodu. Pitao sam biljke, odgovara ni od korova. Pitao sam čajnike, ni da pisnu. Pitao sam muvu, ni da zucne. Pisao sam nevidljivima, ne može na neviđeno. Pitao sam kreativce, nemaju ideju. Pitao sam vojsku, nema zbora. Pitao sam folkloraša, nema kud. Pitao sam arhitektu, nema osnove. Pitao sam fiksni telefon, nema signala. Pitao sam tamo, a ono međutim. Pitao sam pokojnika, živ nije. Pitao sam Aladina, nema duha. Pitao sam Miša, nikako da klikne. Pitao sam novinare, ništa novo. Pitao sam kapetana, sve mu lađe potonule. Pitao sam transfuziologa, krv mi izvadio. Pitao sam gurmane, džigericu mi pojeli. Pitao sam glumca, ostao bez teksta. Pitao sam četnika, mrka kap. Pitao sam tvora, ni da prismrdi. Pitao sam duvansku industriju, ispušio. Pitao sam slepog rudara, ne zna gde udara. Pitao sam sudskog tumača, ali je tumač. Pitao sam terenca iz vodovoda, poklopio me. Pitao sam grobara, pokopao me. Pitao sam kamermana, nije me snimio. Pitao sam ćelave, za dlaku da mi odgovore. Pitao sam morskog sunđera, nije imao nerava. Pitao sam otorinolaringologa, ni on me ne miriše. Pitao sam hirurga, ne zarezuje me. Pitao sam voćara, ne zarezuje me ni za suvu šljivu. Pitao sam molera, farba me samo tako. Pitao sam one s čvorugama, ne pada im na pamet. Pitao sam džedaja, nema te sile. Pitao sam porno glumca, ne jebe živu silu. Pitao sam desničara da mi odgovore, a nemaju obraza. Pitao sam kanap, nema petlju. Pitao sam dirigenta, nije imao takta. Pitao sam tonca, ni da čuje. Pitao sam električara, nemamo kontakt. Pitao sam automehaničara, nikako da upali. Pitao sam debatni klub, nema diskusije. Pitao sam vetrenjaču, nikako da idune. Pitao sam svetioničara, nikako da mu sine. Pitao sam krojača, nikako da ukopča. Pitao sam prodavca, nije garant. Pitao sam mesera, nema srca. Hteo sam da pitam koronavirus, ali nije mi dao da dođem do daha. Pitao sam meteorologa, nije imao vremena. Hteo sam da pitam filozofe, nema smisla. Pitao sam nestale, od njih nema glasa. Pitao sam graničara, nema dalje. Pitao sam hitnu pomoć, nema nade. Pitao sam konja, pitao sam Instagram, nema efekta. Pitao sam impotentne, ne jebu 2%. Pitao sam kritičare, nije im dobro. Pitao sam uplatu, nema svrhe. Pitao sam dupe, ma kaki. Pitao sam drugo dupe, isto sranje. Pitao sam mađioničara, nema trika. Pitao sam Digitron, kaže ne računaj na mene. Pitao sam pojačalo, nema feedbacka. Pitao sam life coacha, ne ima motivacije. Pitao sam sataniste, znaju đavola. Pitao sam nacionalistu da pita pripadnika manjine, ali mrzi ga. Pitao sam suicid, ne ubiše se da mi odgovori. Pitao sam ženu, nema rasprave. Pitao sam operatora diferencijala, izvodi. Pitao sam zidara, nije u vinklu. Pitao sam Topđiju, ispalio me. Pitao sam Kartaroša, nije imao herca. Pitao sam Eminema, ali nije neki reper. Pitao sam u nemačkoj garderobi, a ono kaput. Pitao sam Acu, nema informacije. Pitao sam one što imaju Ileus, ne dolazi im iz dupeta u glavu. Pitao sam Puža, ne mili mu se. Pitao sam Ofinger, nikako da ukači. Pitao sam prosvetare, znaju, ali za malo. Pitao sam Balon, nema lufta. Pitao sam Matičara, nije me registrovao. Pitao sam lopova, nikako da provali. Pitao sam zimu, ne prolazi. Pitao sam duvačke instrumente, sve duduk do duduka. Pitao sam državni hotel, čisto onako. Pitao sam napaljenu, kaže isto mi se vata. Pitao sam Nikoziju, podeljena je. Pitao sam generala, kaže skinuće mi zvezde. Pitao sam zastavu BiH, ali na 3 ćoška. Pitao sam prostitutku, nije mogla da proguta. Pitao sam bubnjara, izlupao se. Pitao sam frižider, oladio me. Pitao sam vetar, oduvo me. Pitao sam pralju, ubacila me u mašinu. Pitao sam Tikov CD-ROM, pročito me odmah. Pitao sam Vajferta, on zapenio.
Pitao sam Ivanu Španović, ispreskakala me. Pitao sam sveću, ali ima kratak fitilj. Pitao sam oca, jebo mi mater. Pitao sam korumpirani motor, mora da se podmaže. Pitao sam Frankensteina, nikako da se sastavi. Pitao sam temelj, on u zemlju propao. Pitao sam ilustratora, nije se nacrto da smo rekli. Pitao sam jaje, mućak. Pitao sam kokain, gleda me bela. Pitao sam čistačice, izribale me. Pitao sam urologa, kaže šta te boli kurac. Influencera nisam pitao ništa, a on kaže mnogi me pitaju. Pitao sam pčele, kažu evo sad će. Pitao sam u akvaparku, sve palo u vodu. Pitao sam majstora za vrata, ne zna gde je kvaka. Pitao sam maratonca, gleda da se ne istrči. Pitao sam klešta, cvikaju. Pitao sam jednačinu, nema rešenja. Pitao sam popa, Bože sačuvaj. Pitao sam dilera, ne valja ništa. Pitao sam neoliberala, ne zna gde je levo. Pitao sam Marinu Abramović, Pitao sam gumicu, ona zbrisala. Pitao sam karatistu, udario mi blok. Pitao sam galeristu, izložio me. Pitao sam u Maksiju, svi ćute gledaju u pod. Pitao sam novokomponovane vernike, uzeli da se krste. Pitao sam projektor, pukao mu film. Pitao sam piromana, on zapalio. Pitao sam lift, gore nije moglo. Pitao sam hemičara, nije u elementu. Pitao sam poslastičara, nešto muti. Pitao sam Taru, nema 3 čuke. Pitao sam Vučića, a on kaže, a da ja vas pitam. Pitao sam Stipsu, stisla se za odgovor. Pitao sam WC Šolju, to mi nešto smrdi. Pitao sam fotelju, bila je vidno uzdrmana. Pitao sam Košovu, ona fjuknula. Pitao sam Metu, bila je pogođena. Pitao sam u WC-u, svi kenjaju. Pitao sam Bure rakije, ne drži vodu. Pitao sam pokeraša, grdno se vara. Pitao sam gej Grka, ma pusti. Pitao sam šminkera, uzo da me maže. Pitao sam lekara, kaže šta te zaboli. Pitao sam protetičara, dao mi nogu. Pitao sam antenu, izvukla se. Pitao sam koren iz -1, ali nije realan. Pitao sam staru novčanicu, ne vredi. Pitao sam one s hemoroidima, boli ih dupe. Pitao sam radno vreme, a ono ni 5 ni 6. Pitao sam voćara, dao mi korpu. Pitao za gorele, jebe im se. Pitao sam Phila Collinsa, nije se usudio. Pitao sam Šotru, kaže taj film nećeš gledati. Pitao sam na šalteru, red je. Pitao sam priplodnog bika, pun mu kurac. Pitao sam antititoiste, sve po starom. Pitao sam primaoca koverte, on odlepio. Pitao sam na isključenju sa autoputa, svi skrenuli. Pitao sam frizere koji ne vole konkurenciju, kažu ko te šiša. Pitao sam davitelja, ugušio me. Pitao sam Tomu, ma ne veruje. Pitao sam Toranju Pizi, kriv je. Pitao sam helenizovanog, on uzo pa se zgrčio. Pitao sam čudo, kaže dešava se. Pitao sam nihilistu, ništa. Pitao sam sto iz Ikeje, ne može da se sastavi. Pitao sam nogu, bila je ganuta. Pitao sam instrumental, kaže nemam reči. Pitao sam brojeve, nikako da se saberu. Pitao sam prodavca čajeva, dobio šipak. Pitao sam presahli bunar, ni iz njega nisam ništa izvukao. Pitao sam rasadnik, za sad ne odgovara. Pitao sam hata, ali džaba. Pitao sam cirkular, preseče me. Pitao sam plutonijum, kaže raspada se. Pitao sam reciklažni otpad, nije za bacanje. Pitao sam sigurnosna vrata, nisam mogao da ih provalim. Pitao sam Marinu Tucaković, nije u roku. Pitao sam drenažni kanal, otiče mu. Pitao sam volutu, nikako da dođe sebi. Pitao sam kučkara, samo zakera. Pitao sam asimptotu, kaže nema dodirnih tačaka. Pitao sam u papirnici, da li mi crveni karton. Pitao sam fotografa, mogu da se slikam. Pitao sam pijade Almoša. Pitao sam zagrebačke fakultete, nisu fair. Pitao sam rudara, udara nisko. Pitao sam tekući račun, nije konto. Pitao sam Šmirglu, a od Brusila. Pitao sam padobranca, spustio me na zemlju. Pitao sam begove, beže. Pitao sam radiologa, progledao mi kroz prste. Pitao sam stari auto, malo je udaren. Pitao sam šofera, izvozao me. Pitao sam remorker, vukao me za nos. Pitao sam advokata, nije mogao da podnese. Pitao sam trenera, ne igramo. Pitao sam na odeljenju za neurologiju da mi odgovore, a nemaju kome. Pitao sam žiri, stavili me u top. Pitao sam Cvrčka, cvrc. Pitao sam američkog serijskog ubicu, kaže daj. Pitao sam benzin, on planuo. Pitao sam zagrebačku petardu, veli bum. Pitao sam Fausta, za te stvari dušu dao. Pitao sam navigaciju, kaže drugi put. Pitao sam buter, a on je namazan. Pitao sam grejanje, nije isključeno. Pitao sam kapetana, izgubio kompas. Pitao sam klimu, iskulirala me. Pitao sam ventilator, samo vrti u krug. Pitao sam Joko, ali ono. Pitao sam šniclu, izlupala se. Pitao sam prvu, nema druge. Pitao sam glupe, kažu pametnom dosta.